baš mislim. Marija, dobro jutro tebi i dobro jutro našim gledalcima. Čujemo se dobro. Ovako tmurno na izgled jutro u Pirotu, ali nije hladno, a boga mi nije bilo hladno ni Piroćancima tokom grejne sezone. Gradska toplana Pirot, eto, u odnosu na ostalu u Srbiji, ja bih rekao primjer dobre prakse. Ovog jutra ovde na centralnom gradskom trgu naš i vaš gost Slađana Mančić, VD direktor gradske toplane Pirot. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro vama i svim gledalcima jutarnjeg programa televizije Pirot. Bili ste pripravni, nećemo se vraćati u grejnu sezonu, to smo već analizirali, bila je uspešna, do 3. maja ste bili u pripravnosti, čini mi se da je sve proteklo bez ikakvih problema, nije bilo potrebe da reagujete. Nije bilo potrebe, bilo je lepo vreme, april je bio baš onako lep mesec što se tiče spoljnih temperatura, tako da nismo grejali tokom aprila, odnosno od 15. aprila do 3. maja nije bilo potrebe da grejemo. Oni neiskusni će reći, e, sada u toplani uživaju leto, mrtva sezona, međutim nije tako, kreću poslovi, remonti, ima dosta posla, šta je ono najaktuelnije? Tako je, nema pauze, sada i još više posla imamo nego tokom grejne sezone, počeli su remonti kako ste rekli, imamo nekih 60-ak kalorimetara u našim podstanicama za validaciju, to već te kalorimetre naše ekipe na terenu skidaju polako kako bismo to završili na vreme. Radimo sve remonte koji su redovni u toku sezone, a i radimo neke nove podstanice u naselju ATP, radit ćemo i deo toplovoda kako bi uslugu podigli na viši nivo i kako bi svi naši korisnici imali optimalnu uslugu sa naše strane. Postavljam da je obim posla takav da će biti završen do početka nove grejne sezone tamo na jesen. Tako je, naši planovi su da to bude završeno sve do kraja septembra. To radite iz sobstvenih sredstava ili u saradnji sa KfW-om? Ove godine sve finansiramo iz sobstvenih sredstava, a već u petak su nam bili konsultanti iz KfW programa, pošto smo u prvom krugu prošli fazu, takozvanu preliminarnu fazu za program KfW 5 u okviru kojeg smo konkurisali za obnavljanje delova toplovoda i za nove podstanice. Ono što je takođe aktuelno kod vas, možda ću ja sada pogrešim, rađena je kompetencija zaposlenih, da li sam pogodio i o čemu se radi? Pogodili ste, uradili smo procenu kompetencija zaposlenih, a kompetencije u najkraće rečeno to su znanja, sposobnosti i veštine koje svaki zaposleni treba da poseduje prilikom obavljanja svojih poverenih poslovnih zadataka. Mi smo uradili proveru tih kompetencija sa ciljem da svi naši zaposleni, s obzirom da su naši ljudski kapaciteti toliki koliki su, znate da nema novih zapošljavanja, pokušali smo da iz tih ograničenih ljudskih kapaciteta izvučemo maksimum, a u tome nam pomaže upravo ta procena kompetencije zaposlenih, jer samo zaposleni koji su raspoređeni na radna mesta i kojima su povereni zadaci koje oni mogu kvalitetno da obavljaju, podiže nivo naših usluga na viši nivo, a podiže i zadovoljstvo zaposlenih. Kroz tu procenu kompetencija dobili smo i pojedinačne kompetencije i timske kompetencije koje su na zadovoljavajućem nivou i odgovaraju potrebama. Znamo sada koje su naše jake strane, znamo koje su naše slabosti i znamo za svakog pojedinca u našem kolektivu koje su to kompetencije koje treba da unapređujemo. Mene raduje to što su zaposleni u toplani i pre ovoga pokazali vrlo visok nivo interesovanja za unapređivanje svojih znanja. Sada nam ova procena i svi lični izveštaji pomažu u tome da znamo na šta svako od nas treba da obrati pažnju, odnosno u kom delu treba da unapredi svoje znanja. Zaista sjajno, u skladu sa tendencijama, pretpostavljam da je tu proveru radilo neko telo sa strane, da je baš određeno onako
tako te. Tako je, to je akreditovana agencija koja se ovime bavi već dugo godina. To je austrijska agencija čije predstavništvo postoji ovde u Srbiji. Oni su inače radili kompetencije za vrlo velike sisteme i svetske i naše, tipa, nabrojeću kratko, to su EPS, to je OTP banka, Microsoft i mnoge druge firme. Tako da smo vrlo zadovoljni što su nama to stručni ljudi odradili, da mi ne bismo negde pogrešili u nekim procenama od strane nas koji uopšte nismo stručni za to. I cilj svega ovoga je da kada naši zaposleni i ja, naravno, kada unapredimo svoje kompetencije, na kraju budemo sposobni da pružimo što kvalitetniju uslugu svim našim korisnicima. Direktora, to je zaista sjajna vest i samo za kraj želim da pitam, još neko vreme ste ovde u centru grada, završeno je tamo ono što mi možemo da vidimo i upravna zgrada, kada možemo da očekujemo preseljenje svih zaposlenih na tu novu lokaciju kod Energane Senjak? Uveliko radimo na tome. Nedostaje nam, spolje se vidi da je završeno, unutra nam nedostaju još neki radovi da bismo sve to priveli nameni i očekujemo da se što pre preselimo u naš lepi novi prostor i da svi zaposleni iz gradske toplane budu na jednom mestu. Da ne brinu Piroćanci, ovde će ostati šalter u centru da bi im bilo lakše da ispunjavaju svoje obaveze. Tako je, šalter ostaje ovde za plaćanje, svi naši korisnici mogu i dalje da ovde izmiruju svoja dugovanja, a sve što je neophodno, o svemu o čemu se dogovaramo sa našim korisnicima, bit će preseljeno u novu zgradu. Hvala vam najlepše. Marija, eto, bila je ovo direktorka Toplane, Slađana Mančić, imali još pitanja iz studija?